Predstavit ću vam jednu pravu obaveštenu priču. Predstavit ću vam čoveka koji se zove Sebastian Kurina. I on je heroj, Rom, koji je krenuo u rat protiv Nemačke obaveštene službe BND i Nemačke države, koja je rešila da proglasi Srbe za genocidan narod. Naravno, Sebastian Kurina ima pretnje, naravno, od svojih. Hoće koji. Lajkujte ovu emisiju, a ovu emisiju podelite ljudima iz BIA, iz BBA, jer ovo će biti, u stvari, istorijska emisija kakvi mi jedino snimamo. Dobrodošao, Sebastian. Drago mi je. Bolje vas našao. Ja slavim Đurđevdan, a ti slaviš Svetu Petku. Ja slavim Svetu Petku. Da, to je moja prsna slava. To su najčešće slave. Nisu, Sveti Jovani najčešće. Pa i Sveti Nikola slavi dosta Roma. Da. Slavimo, naravno, mnogo nas je Đurđevdan, ali što se tiče Svete Petke, to je moja slava. Jesi bio nekada u Jašiju na grobu? Nisam, nažalost nisam. Jer nisam imao vremena, uvijek sam se trudio nešto da radim, da se bavim s nekim poslom, da radim. Znači da, ono, moja porodica ima sve što treba i onda nisam imao toliko vremena. Sad kad sam dospao neki taj nivo, sad sam odlučio da pogledam lepote naše Srbije. Reci mi, kakav je plan Nemačke obaveštajne službe da kompromituje Srbe? Da su Srbi vršili genocid 99. kad je bio rat, da su vršili genocid na Romima. Naravno, za tu priču su našli one Rome koji prodaju čast za pare, a ti si predsjednik udruženja Romska čast. Ja sam predsjednik organizacije Alijansa Romske časti i Roma Srbije. Vi okupljate Rome i muslimane i pravoslavce. Da, bez obzira. Ne delite ih na poveri, nego i delite na časne i nečasne. Pa, delimo ih na časne i nečasne. Ja moje Rome, u stvari, ne delim, ja ih okupljam. I ne gledam u religiju. Međutim, evo šta se dešava, da naši Romi koji su u inostranstvu, znači koji su u inostranstvu žele da izdaju našu državu, zaboravili su 1999. kojim je pružio ruku kad su ih proterali sa Kosova. Znači, to su zaboravili. I onda su tu jedna, to je, ne mogu reći za sve Rome, tu je samo jedna grupica Roma. Znači, radi se o grupici Roma koja živi u dijaspori i oni su primili novac od albanskih mafijaša koji su u Švajcarskoj, koji žive u Švajcarskoj i dobili su deo novca od nemačke vlade, od nemačkih nevladinih organizacija, bolje reći, koje rade na tome da kompromituju Srbiju. Pa da demobilišu totalno Srbiju i da demobilišu Rome u Srbiji, u stvari da Rome okrenu protiv države. Protiv svojih susjeda. Naravno, protiv onih ljudi s kojima smo živjeli 500 godina u miru, u bratstvu. Mnogi Srbi su nama kumovi, braća, drugovi. I dok sam ja živ, to se nikada neće dogoditi. Preko tebe sam otkrio najveću tajnu 20. veka. Nad Romima u Drugom svjetskom ratu je izvršen genocid i prema podacima koje ste vi, uz pomoć naučnika i istoričara, sakupili, ubijeno je 6 miliona Roma, znači isti broj koliko je ubijeno Jevreja u Drugom svjetskom ratu, i vi ste prevareni od strane Nemačke države. Jesi mi ti to ispričao, bio je kongres neki? Da, bio je kongres u Ženevi, gde smo mi dobili zastavu, dobili smo himnu, i više se nismo zvali Cigani, zvali smo se Romi. Mi smo bili sretni zbog toga, sad više nismo Cigani, sad smo Romi, imamo svoju zastavu, imamo svoju himnu, djelem, djelem. I znači tu se desila jedna od najvećih prevara veka. Znači tad su nas u stvari naši Romi izdali. To je 1971. Znači 1971. godina, znači tad su nas naši Romi izdali koji su vodili taj prvi kongres. Zašto su nas izdali? Zato što su ta nekolicina koja je vodila taj kongres 1971. Pa vidite, sad ću reći, među njima je bilo istorijskih ličnosti, kao što je bio i Jul Briner. Znači, Jul Briner je bio jedan... Od Roma. Da, da, bio je tamo i predsjedavajući Said Balić, pokojni. Znači, on je bio predsjedavajući. Za mene su to Romi koji su izdali naš narod, jer posle toga kad smo mi otišli u Nemačku da se naplatimo, znači da se naplatimo u vezi ratne štete, nama su oni jasno i glasno rekli, izvinite, vi ste, tad naša delegacija koja je bila u Nemačkoj, rekli su, mi smo Romi. I oni su uzeli neki spisak, tako mi je bilo rečeno od ovih naših starijih i od saveta
od Saveta staraca, od dede Milorada Stankovića, koji je do dana živ. I imamo mi tu jedan Savet staraca romskih koji deluje na teritoriji Srbije. Znači, nama su tad rekli, pogledali su taj papir i rekli, izvinite, mi sa Romima, mi Rome u Drugom svjetskom ratu nismo ubijali, mi smo ubijali cigane, cigajnere. Znači, bukvalno, tu se desila prevara. Jer isto to se desilo i sa Jevrejima, koji su od tih novca, od te oštete koji su dobili od Nemačke države, oni su kupili sebi državu, a mi Romi smo i dalje ostali bez države. Možda smo i mi mogli dobiti državu negde u nekim arapskim zemljama, isto tako kao što su dobili i Jevreji. Ali u svakom slučaju ste ostali na istoj poziciji socijalnoj kakvoj ste bili. Da. Bili ste čergari, bili ste čeovi, kazana ste popravljali. Da, kazandžije. Da, ima nas mnogo, ima mnogo grupa. Mi govorimo, za sada ima 7 dijalekta romskih. Ima nas mnogo. Sada ako bi počeo sve naše Rome, imamo Rome Arlije, imamo Rome Gurbete, imamo Rome Kazandžije, imamo Rome Čergare, imamo Rome Čurare, imamo, znači to je, jako nas mnogo ima i ja verujem da mnoge zemlje manipulišu sa brojem koliko nas ima. Zato što nas stvarno mnogo ima, ali smo uglavnom odani onoj državi u kojoj živimo, svi Romi, ali se događa, kao što se ovo dogodilo, da naši Romi zaboravljaju koji im je pružio ruku kada se desio taj egzodus koji se desio na Kosovu, kada se desio taj rat na Kosovu, njima je, našim Romima sa Kosova je upravo Srbija pružila ruku, a oni su zaboravili da im je Srbija pružila tu ruku kad su otišli u dijasporu i kad su vidjeli da će dobiti novac od nemačkih nevladinih organizacija, mogu bi reći čak i od nemačkih fašističkih organizacija. I isto tako su se umešali tu i albanski kriminalci, koji su u Švajcarskoj mnogo jaki finansijski i koji sve ovo podržavaju i guraju. Znači, guraju da se mi Romi okrenemo protiv Srbije. To se nikad neće desiti, jer ovdje u Srbiji živi velik broj Roma koji su patriote i veliki broj Roma koji su pravoslavne vere. Mi nikada nismo išli protiv svoje države, niti ćemo u budućnosti ikada ići protiv svoje države. Samo u svoju državu možemo da budemo i mi je izdati nikada nećemo. Čovjek iz Niša, koji je meni pretio da će da me prebije kada sam govorio da su Romi dečurlija plaćena od verovatno autoprevoznika da sabotira onaj voz Sokol, da kradu neke delove, smatra da sam ja protiv Roma i odmah je pretio da će da me prebije, ubije, podne krivičnu prijavu protiv mene, naravno odbačena je. Da li on slučajno zabrano te CIA, BND ekipe da učestvuje u optuživanju Srbije da je genocidan? Pa vidite, kako se zove taj čovjek iz Niša? Gospodin iz Niša se zove Osman Balić. Osman Balić se zove. Osman Balić, on je trebao da bude upravo predsjedavajući ovog kongresa koji se dogodio u Berlinu. I naravno, njegova desna ruka je Stevan Nikolić iz Subotice, koji vrši funkciju romskog koordinatora tamo u Subotici. A ti inače živiš u Subotici? Ja živim u Subotici na Paliću. Imam 3 dece, 4 je na putu. Treba u septembru žena da mi se porodi, ako Bog da, to je 4. dete. Vidjet ćemo da li će biti ćerka ili sin. Za sad imam 3 ćerke. Tako da, živim u Subotici. Ali kažem, to što se dogodilo, to je trebao da bude... Taj kongres je bio u Berlinu. U Berlinu. Ja, u Berlinu 15. 16. 17. maja je bio taj kongres. Ne možemo mi to nazvati kongres. Oni su to probali da nazovu kongres. Svetski kongres su probali to da nazovu. Mi smo to osporili, nismo dali legitimitet. I ne možemo mi to nikako da priznamo. Niti su to priznali Romi Evrope i ljudi u Evropi nisu to priznali. To je bio samo pokušaj. Znači, to je bio jedan pokušaj da neutrališu nas Rome, da nas okrenu bukvalno protiv države Srbije. Znači, to je bio pokušaj. Baš tako. Bio je pokušaj da nas okrenu i protiv države Srbije i protiv predsjednika Srbije. To je bio jedan, ja to tako vidim, jer to je tako bilo 100%, zato što ja sam zapretio Osmanu Baliću. Znači, ja sam zapretio Osmanu Baliću putem društvenih mreža, ne fizički, da ukoliko ode na taj kongres i da mu legitimitet, da ću ga tužiti za špijunažu države Srbije. Ne, nije uplašio se i nije otišao. Kad je stigla moja pretnja preko društvenih mreža, znači ja sam njemu preko društvenih mreža poslao da ukoliko ode, ja dižem
prijavu protiv njega za špijunažu. Isto tako sam teo da dignem i prijavu protiv Stevana Nikolića iz Subotice, to je njegova desna ruka. Oni već dugo, dugo godina sarađuju. Dugo godina su oni živjeli od Srbije i sad bi oni jednom našoj državi, Srbiji, da zabodu nožu leđa. Samo jednom. Oni su stariji ljudi, imaju oko 70 godina. Znači, to je trebalo da se desi, ali ja sam im vjerovatno trnu u oku i vjerovatno sam im ja žestoko stao na put. Moram vam nešto i to reći. Znači, za ovo je znala i romska partija. Gospodin Srđan Šajn, koji je predsjednik te partije, gdje sam ja bio nekada pokrajinski predsjednik, on je znao za to. On je rekao, ja ovo ne želim da se mešam, ne želim da imam problem s Albancima. Rekao, imam decu svoju, ne želim da imam problem s Albancima. Za ovo je znao i gospodin Duško Jovanović iz Novog Sada, koji je predsjednik Demokratske unije Roma. Ja sam tamo isto bio nekada pokrajinski predsjednik Demokratske unije Roma i on isto nije teo da se meša u ovo. Rekao je da neće da ima probleme. Ja kao predsjednik organizacije Romska čast brinem se za svoju decu, ali lično ja kao čovjek se ne plašim. Prije su došli od koga, iz Švajcarske, sa Kalašnikovom, čovjek se slika? Ne, on je iz Nemačke. Da, zove se Muhamed Emiri. On je čovjek od ovoga Imera. Je Rom ili je... Pa sad vidite, on je Rom, ali on se izjašnjava kao Škalija. Znači i... A Škalije su Romi. A Škalije su poreklom Romi, ali oni ne priznaju da su Romi. Aha. U tome je najveći problem. Što oni ne priznaju da su Romi i oni kao... Ali on je Rom, priča romski, mislim, razumete? On priča romski i perfekt. Pa, ja sad ne bi znao šta da vam kažem u vezi njega. Ali uputio meni pretnju da se slika sa automatskom puškom i nazvao me, naravno nazvao me. Ja nisam znao, ja sam digao onako telefon i vidim njega onako u OVK uniformi. I ono, OVK uniforma... A gdje on živi? On živi u Nemačkoj, ne znam tačno u kojem gradu. On je poreklom sa Kosova, Rom sa Kosova. Znači, ali je dolazio tu u Suboticu, bavio se, znači, zelenom granicom. Da, prijavio sam ga u policiju, prijavio sam ga u BIA, bio sam u BIA. Znači, ja sam to uredno sve prijavio u policiju za te pretnje i za to sve što se događa. Oni su obavešteni. I moram ovo da im kažem, dok god je romske časti i dok je ovakvih momaka kao što sam ja, bez obzira na veru i na religiju, mi smo Romi, ali mi našu državu nećemo izdati, a nas ima mnogo u Srbiji. I šta god oni budu pokušavali, to je moja poruka za njih, da im neće uspjeti. Oni mogu da pokušavaju, na njima je da pokušavaju, a na nama je da to sprečimo. Kao što smo isprečili ovo što se dogodilo 15. i 16. i 17. u Berlinu. A to će se ponavljati? To će se ponavljati, oni hoće to da ponove, pošto su njima mnogo, mnogo velike cifre novca ponuđene. Stvarno mnogo velike cifre novca su ponuđene njima. Oni su hteli sa mnom da razgovaraju. Kao. Ja sam im rekao, ljudi, nemojte dolaziti sa mnom da razgovarate, jer nema o čemu da razgovaramo. Niko od nas, ja ne znam čovjeka koji je gadljiv na pare, ali ja sam uvijek tražio od Boga samo, kako da vam kažem, teško mi je da pričam o tome, da imam normalnu porodicu. Eto, to je bilo ono moje, da imam kuću za svoju decu. Ne znam, moje reči mi teško dolaze. Teško je. Da, da. Teško je susreti se sa... Nikad to nisam očekivao od mojih Roma. Znate. Koji za novac su spremni da prete svom čoveku zato što neće da bude izdajnik. Pa vidite, ja se njih ne plašim. Ja sam spreman sada poginem, nego stavili su mi decu, mislim, ono, na internet. Kako da vam kažem, baš mi je onako... Ajde, to neki Albanac uradio. Nije mi problem. On je Albanac, znam. Ali mi je krivo kad moj čovjek, koji je Rom, tako nešto uradi. A zna da se borim za Rome. I zna da uvijek se borim za tu romsku problematiku. I to mi je onako teško palo. I stavili su mi decu, stavili su... Ja se slikam, na mom profilu sam postavio to. Gdje sam ja sa mojim ćerkicom od 3,5 godine. Moja žena je to slikala i on stavi sliku da sam ja pedofil. Ne plašim se umreti. Ako treba sutra, nikakav problem nije, gdje god hoće, ja mogu s njima da se nađem. Ali vređati moju decu, to je nešto... I to mi je teško, što moj čovjek, za koje sam se ja borio... Evo, mi smo tu na Čukarici, dali kožu za to dete. Razumete, to dete koje je izgorelo na Čukarici, kada je jednom poginulo. Znači, čovjek iz moje organizacije, Milan Simi Džomba, je dečko dao kožu. Mi dajemo za njih i srce i sve što možemo da uradimo. I onda ja treba da sačekam od mojih Roma, pošto je njih neko potplatio, da moju decu
stavljaju slike od moje dece da govore da sam pedofil i da govore moje deci kao postave sliku od moje tri ćerke i kažu kao deca bez oca. Pa nek dođe, nikakav problem, ja se ne plašim. Ali nemoj mi dirati decu. Razumete, ovo je izdaja na najvećem mogućem nivou ovo što su oni uradili. Zaboravili su šta su nama albanski teroristi radili na Kosovu, kad su našu jednu svadbu skoro su masakrirali. Za to se svi znaju, to je javna tajna. To se dogodilo 1999. na Kosovu. Znači, ta priča ide među nama Romima, u našim krugovima, i meni to stvarno teško mi pada da se sad okreću protiv naše države. I protiv mene se okreću. Protiv mene koji, ja sam uvijek bio za Rome, nikada nisam dao na moj narod. Ali ovo što oni rade, ovo je jednostavno boli me. Razumete? Ja pričam onako iz srca, iskreno, nemam šta da lažem. Ovo što oni rade zbog novca, ja razumem, ja sam tražio samo jednu, da imam jednu normalnu kuću gde mogu moje deci da pružim bolji život, to mi je Bog dao, dao mi je, ali ovo što se događa, oni su za pare sve spremni da urade. Ja ne mogu ići nikada protiv moje države i protiv ljudi koji su mi kumovi i braća, ja sam se spreman za to i živo da dam ako treba. Kako se ponašaju Mađupi? Pa, Mađupi, sad zavisi... Od kojih je kulti, koliko ja znam. Zavisi kako i... E sad vidite, mi imamo taj veliki problem među nama Romima. Imamo mnogo Roma koji su... Mađupi govore albanski. Mađupi govore albanski, oni se ne tretiraju kao Romi. Mi imamo Rome Aškalije, imamo Rome Egipćane. I sad, kako da vam kažem, oni se ne priznaju da su Romi. Ali ako treba, ako se nešto dogodi, znači, ako se nešto dogodi, oni treba, ako treba da prime neki novac ili neku pomoć od države, oni su po potrebi odmah Romi. Odmah po potrebi se upisuju, idu u biračke spiskove, upisuju se kao Romi. I to je ono što mene boli. Ja sam im rekao, vi morate da odlučite. Ili ste Romi, ili ste Egipćani, ili ste Aškalije. Ja stvarno nemam, nisam takav čovjek da gledam religiju. Pa Mađupi, oni su, pa šta da vam kažem, oni su sami sebe izmislili da se tako zovu. Oni se bave magijom. Oni su poznati po tome. Pa vidite, oni mogu da se bave s čim god hoće, ali oni kod nas... Evo ono magiju je kuriti mazano u... Ne znam, iskreno da vam kažem. Što određuje cenu EPS-a našeg? Možete misliti? Ne znam, mislim, ne znam, vidite, o tim Mađupima jako malo znam, jer oni nisu među romskom narodu toliko poznati, ali se stvarno radi o teškim stvarima. Ovo su teške stvari što se događaju sad trenutno u romskoj zajednici. Jer tu dolazi do velike podele. Oni ni ne znaju šta se sve izdogađalo. Oni meni prete, ali naši Romi koji su pravoslavne vere zovu i traže, znači traže stvarno čudne stvari, traže od mene, traže da se podelimo, jer ovo ovako ne može više da ide. Mi smo uvijek bili uz državu i neće nas niko naterati. Da se podeli, da se podelite, pa, da se mani pravoslavci. Pa da, to ispada da ćemo mi Romi tako... Pa to je glupo, evo, jeste. Rusija je najbolji primjer. Jeste. Muslimani i pravoslavci se bore protiv Satana. Jeste, ali vidite, upravo taj njihov vjerski poglavar, Imer Kajtazi, on radi na tome da se mi podelimo. Imer Kajtazi. Gdje on živi, u Zagrebu? Ne, on živi, Imer Kajtazi živi u Belgiji ili u Nemačkoj. Živi u Nemačkoj, sad se preselio u Belgiju. Oni rade na tome, jel, ako se nastave ovi napadi, i ako ovako bude među nama, mi ćemo se podijeliti kao narod. Mi nećemo dati na našu državu. Znači, do kraja idemo. Neće. Naši Romi i muslimani slušaju tog iz Belgije... Samo jedna nekolicina, ja ne mogu da grešim dušu. A gdje su ti? Oni su iz dijaspore, znači iz dijaspore Romi. Ovi naši Romi, koji su muslimanske vjeroispovesti, oni su okej, čak se okreću protiv njega. Ali zašto? Zašto raditi to, deliti naš narod? Zbog čega? Zbog religije, zbog vjeroispovesti? Ma, zbog para. Ali to našim Romima ne možete objasniti. Naši Romi, oni ne shvataju da tu nema veze koji je Rom muslimanske vjeroispovesti, koji je Rom... Iste probleme ima. Da. Pravoslavni ili katolički, ispovesti, mi svi imamo isto, svi smo u istom problemu. U Jasenovcu nas ubijali sve zajedno. To ja govorim mojima stalno. Znači, ja to njima govorim, to sam čak rekao i ovim u dijaspori. Ali oni na to verovatno nekako zaboravljaju i jednostavno, ja sam shvatio tu, da tu nema tu više emocija, ja previše emocija imam. Ja sam ušao u sve ovo onako emotivno. I mene to i boli kad moji okreću se proti države, okreću se proti svojih Roma, znači oni bi nas da eliminišu po svaku cenu. Znači, po svaku cenu bi da nas eliminišu. Znači, iz ove priče. Ja sam tu. Nemojte mi dirati decu, nemojte mi vređati decu. Nikakav problem nije. Znači, pazite, mnogo Roma u dijaspori imamo.
organizacije koje su se okrenuli protiv Imera Kajtazija i rekli mu, halo, pa po čijem nalogu to ti radiš? Na to. A ja znam tačno, jeste, baš je tako, i znam tačno ko je sa njima. Mislim, sa njima je, to je ta trojka. Tu je, sad, da li ih mogu nazvati? Može. Tu je gospodin Osman Balić. Iz Niša. Da, u sve ovo je umešan. I Veljko Kajtazi iz Hrvatske. Mislim je tom Veljku Kajtaziju, on je u parlamentu Hrvatske. On je u parlamentu Hrvatske, on je Rom, on je isto umešan u sve ovo, isto kao ako i... Ako je u Hrvatskom parlamentu Rom, on radi za Hrvatsku obavještajnu službu, a odnosno za bende. Eto, to vam je znači jasna veza. Ja ne znam tamo ko za koga radi, ali sam siguran da su ova trojica to zakuvali, da se mi Romi međusobno posvađamo, ali ne, nije im uspelo. Nije im uspelo većina Roma, čak muslimanske vjeroispovesti, iz Srbije, i nekolicina iz dijaspore stoji na mojoj strani, naravno uz naše pravoslavne katoličke Rome, ali ovo što oni rade je van pameti. Kakva je situacija sa Romima u Beču? Situacija sa Romima... Koliko ima Roma u Beču? Pa po mojoj proceni nas ima tamo Beč i okolina sigurno 250 do 300 hiljada. 250 do 300 hiljada Roma? Da. Kad bi se ujedinili u Austriji? Znači, u Austriji ima još, znači, 300, recimo, hiljada da ih ima. Zamislite, ne znam tu broj. Zamislite da bi, kad bi se dogovorili između sebe, da pregovaraju sa političkim strankama u Austriji i da kažu dobar dan, mi ćemo dati 300 hiljada, teoretski, pošto nisu svi, ne glasaju svi, glasova, ako nama date pravo u Austriji da budemo nacionalna manjina. Da, da. Šta mislite o tom? Ne znam, znate... Rome mogu da budu politički faktor u Austriji. Ako se organizuju i ako izaberu nekoga, kao što ste vi, da ih predstavlja iz Beograda, iz Srbije, ne iz Beograda, ovaj, tamo, i da imate svog čoveka tamo. Ovite. Jer dogovor i sloga Roma čini njihovu snagu. Ako su podeljeni, oni su beznačajni. Kao što su Srbi beznačajni u Beču, zato što smatraju da svako treba da glasa onako kako mu se isplati, pojedinačno. Pa vidite ovako, ja ću vam reći, ja nemam nameru da budem neki politički vođa. Nemam to. Ne mora politički vođa da bude, da kažete, ljudi, aj se ujedinimo. Svi nas ubijaju, kad god, evo, približava se taj treći svjetski rat. Koga će da ubijaju u Beču prvog? Ubijat će Rome, Srbe, Turke, Kurde, je li tako? I jedni i drugi se mrze, svi se mrze između sebe. A kada se mrze i Nemci i, recimo, Kurdi ili Turci, pa i zaboravljamo informaciju da su Bečlije, Cigani platežno izuzetno moćni i tu kad bi se ujedinili da neko korumpiraju, to bi stvarno mnogo toga moglo se promeniti. Pa vidite, ne znam što da vam kažem, ja nemam više posle ovoga sve što se izdogađalo, nemam ambicije da budem neki vođa Roma i ne želim više da ulazim u to, želim da se, ja se njih ne plašim i nemoj da misle da sam se ja njih uplašio, ja ću uvijek da stanem uz moju organizaciju Romska čast, ali sam odlučio da se više posvetim svojoj porodici i svoje deci, nego da se bavim s njima... Jel vam običala bije zaštitu? Molim? Bije vam običala zaštitu? Jeste, rekli su da u bilo koje doba mogu i čak i policija i bija u Subotici... Jeste razmišljali poternicu ili bilo kakvu neku... E vidite, to ne znam... Ovim što prete. Ja mislim da će to biti raspisano, jer ja sam to sve su fotografisali, sve... Znači, sve je fotografisano, sve je, znači, lepo imamo, znači, putem papira, putem maila je poslato njima u MUP-u i čak su i oni fotografisali u MUP-u, ja sam bio dao izjavu, bija je kontaktirana, ja sam sa bijom stalno razgovarao, znači non stop sam razgovarao. Ok, čak i, tamo. Da, stvarno su ok, pa ja ne mogu, vidite, ja sa svima imam tamo jako dobre odnose u Subotici i jako dobro sarađujem, ja evo, kad god se vidim sa gradonačelnikom u Subotici, ja i moji drugari koji su Romi, mi se izljubimo sa gradonačelnikom, nikakav problem nemamo tamo. Stvarno, svi sarađuju s nama i mi sarađujemo s njima i svi smo u dobrim odnosima. Stvarno, nemamo nikakvih problema tamo što se tiče nas kao Roma. Ali imamo problema, evo ovakvi, ja nisam ovo mogu ni da sanjam. Ovo, ja sam sad kod vas u emisiji, i ovo se događa među nama Romima. Ja ovo nisam mogu ni da sanjam. Da će naši Romi da se bave genocidom i sa takvim stvarima, zamislite. Mislim, to je za nas nezamislivo. Da se iščuđavate, vi ste ljudi koliko i mi, pa među Srbima uvek ima izdajnika i to 10 puta veći. Kod nas otprilike ima 15% izdajnika. To su vam, u stvari, potomci onih koji su došli sa okupatorom, sa komunistima. I njihovi
potomci su to. To je 15% onih koji mrze Srbiju, mrze Srbe i čine sve što mogu da naštete Srbiji. Snimaju čak za srpske državne pare, snimaju filmove protiv Srbije. Recite mi, molio vas, koliko ima Roma u Srbiji ukupno? Koliko imate prema po našoj proceni? Po našoj proceni mi stalno variramo. Variramo na nekih 400 i 500 hiljada, toliko nas ima. E sad, to je drugo što neki neće da priznaju da su Romi kad je popis stanovništva. Jer evo, imali smo slučajeva sad kad je bio popis stanovništva, da se mnogi Romi nisu hteli izjašnjavati kao Romi. I mnogo, mnogo porodice, znači, jednostavno zaobišli su ih popisivači. Oni nisu hteli da se deklarišu kao Romi, ne znam zbog čega, da li se sramote ili šta je u pitanju, ali uglavnom nisu hteli da se deklarišu mnogo. Da li postali u tim papirima ono da piše ovako Srbin crtica Rom, a ne samo Srbin ili Rom, nego da ima jedno i drugo jezik? Pa vidi, ja nisam vidio te papire, ali znam sa terena su mi se javljali mnogi, da li da se upišu, da li da ne. Mnogi nisu hteli da se upišu i zbog ove situacije u Ukrajini moguće da su se neki naši Romi zbog toga uplašili ovde, ali mnogo Roma nije, znači nije se uopšte izjašnjavalo, što je ono istina, mislim, ja nemam šta da lažem. Ali ja sam obavešten, pošto sve što se dogodi u Srbiji u vezi Roma, mi kao organizacija Romska čast Roma Srbije, mi ubrzo budemo obavešteni. Razumete? Koliko je drugog svjetskog rata ubijeno Roma na teritoriji tadašnje Jugoslavije? Pa, to ne bi vam mogu reći tačnu, ne bi vam mogu reći tačnu cifru, ali je ubijeno jako mnogo. I mislim da se mnogo, da u drugom svjetskom ratu je nastradalo jako mnogo Roma. I mislim da... Eno 500.000. Pa, u Srbiji, ne znam. U Jugoslaviji. U Jugoslaviji, mislim da jeste, pošto nas je uvek puno bilo. I sad Evropa neće da da tačne podatke koliko nas Roma ima. Znači, oni ne žele da daju tačne podatke o tome koliko nas ima. Stvarno nas ima puno. Znači, ima nas puno i ja mislim da u Srbiji su nas sigurno, pa, ne mogu tačno, ali sigurno, između 400 i 500 hiljada Roma je ubijeno u Srbiji. Mislim, ne u Srbiji, nego u Staroj Jugoslaviji. Na teritoriji Stare Jugoslavije. Ubijeni smo zajedno sa Srbima, zajedno sa Jevrejima. Tako da... Jevreji su napravili kapitol od 6 miliona ubijenih Jevreja, a vi sa 6 miliona ubijenih Roma ili Cigana, isto da ste prevareni. Pa mi jesmo prevareni. Kako je predsjednik tada Nemačka, sam da spravo, Willy Brandt beš? Da. Naravno, Willy Brandt je pripadao narodu koji je iskoristio to što je ubijeno 6 miliona. Reci ti meni, ajde pređemo na tim, mislim, pošto smo drugari. Reci mi, Sebastijane, kako Srbija može da pomogne Romima da izađu iz kruga siromaštva? Tog začaranog našeg kruga siromaštva. Ja se sjećam da sam počeo karijeru kao mlad novinar, za njim sam objavio tekst o romskoj gramatici koji je u Austro-Ugarskoj objavljena, ne znam, 1800, recimo, neke 70. godine. Kako da izađu? Pa evo, sad ću vam reći iskreno. Ajde, jesu da sam matur, ali lepše mi kad mi kažeš šta. Dobro, onda reći ću vam iskreno. Moje mišljenje je da mi moramo da edukujemo našu decu i mislim da mora država da nam pomogne ovde u Srbiji. Mnogo više nego što je do sad pomagala, mora da nam pomogne. Zašto? Zato što ja izlazim na terene, ja sam čovjek koji radi sa Romima na terenu i vidim šta se događa. U mnogim naseljima našim romskim, naši Romi su primoci dečijeg dodatka, primoci, ima dečiji dodatak, onda ima taj socijalna pomoć, oni su primoci te socijalne pomoći i jednostavno vidim ih kod kafane. Oni piju alkohol, razumete? Dok njihova deca idu u školu, znači, nema garderobe, prljava garderoba, ovo ono. Šta ja znam, nije danas, vidite, voda i sapun su svima dostupni. Jeste da imamo mnogo naselja u Srbiji, gde nema struje, ali voda i sapun su svakim dostupni. Znači, malo mora više država s nama da radi, da malo utiče na nas. Jer jedini način da izađemo iz tog kruga začaranog, iz tog siromaštva je u stvari da edukujemo našu decu, integrišemo našu decu, znači školovanje. To je jedini način. Kad se više neće događati ovakve stvari kakve se sada događaju.
ja sam stariji, pa sam imao drugove u vojsci koji su bili Romi. Ti Romi koji su završavali vojsku, bili godine i po dana u vojsci, vraćali se mnogo, mnogo zreliji nego što su otišli kod dečkići. Da li je vojska, u stvari, bila vrlo korisna za sve Rome koji su odlazili u nju? Moje mišljenje je da jeste. Jer tamo su se koliko toliko integrisali. Vi znate da u ono vreme malo je Roma bilo koji su završavali školu, ali jednostavno ja da sam država, ja bi to malo drugačije radio sa Romima. Ja bi Romima rekao, mislim, ja bi uradio tako sa Romima. Zaveo bi red među njima, tako što ne bi im dao ta primanja koja primaju ako im deca ne idu u školu. A ne samo do 15 godina, nego do god ne završe srednju školu. Tako bi država nama najviše pomogla i našim generacijama koje dolaze u budućnosti. Znači, kad on ima svoj zanat, pa neće on razmišljati o tome da pije, da ne radi. Ja sam završio svoju struku za ovo, ja ću otići da radim za to. Imaću novac za svoju porodicu, imaću sve šta mi treba. Pa evo, ja sam sad imao slučaj u Horgošu, jedan moj vrlo dobar prijatelj, koji je Rom. Teo sam da ga zaposlim preko naravno, jednog mog prijatelja. On jeste dečko u Srpskoj naprednoj stranci, on je tamo zamenik gradonačelnika, kaže, ajde da ga zaposlimo. Kaže, meni sebo, on je tvoj, kaže, evo, ajde da zaposlimo momka da mu pomognemo. Stvarno je, onako, jako je pravedan momak i pobožan je, ono, veruje u Boga i sve. I kaže, ajde da mu pomognemo, da mu pružimo priliku. Evo, on dečko razmišlja se, hoće da radi, neće da radi. Kad je došao taj dan da treba da počne da radi, on neće. Kaže, joj, kaže, kako ja da dođem da radim, ja ću izgubiti socijalno. Pa ja mu kažem, čoveče, pa ti ćeš izgubiti socijalno, ćeš dobiti platu. Znači, dobit ćeš, mi ćemo tu da radiš za stalno, da te zaposlimo. Znači, da imaš platu, da vodiš svoju decu na more, da vodiš, digneš kredit. Da, izađeš iz začaranog kruga, digneš kredit, kupiš kuću, kupiš škola, živiš ko svi normalni ljudi. To je moj cilj. Znači, da im pomognem s nekom edukacijom. Ajde, ti već imaš 20 i nešto godina, 28 godina, imaš već dvoje, troje dece. Kažem, čoveče, pa hoćemo da ti pomognemo, jesi dobar momak, jesi pobožan, stvarno je ono dečko na svom mestu. Ali jednostavno njima to teško ide i zato bi ja sve drugačije uradio. Znači, dok ne završe zanat, znači, dok god se školuju, znači, obavezna da bude srednja škola za Rome. Znači, obavezna. I naravno, ukinuo bi im primanja. Ako ne završavaju svoju školu i ne idu u svoju školu. Znači, roditeljima uskratiti socijalne prava? Naravno. Ako dete ne ide. To je jedini način. Mi nećemo izaći iz ovog začaranog kruga još narednih 100 godina. Ako to država ne uradi. Ja znam problematiku naših Roma. Ja stvarno volim svoj narod. I nikada nisam bio protiv svog naroda. Jedino kad se događaju ovakve stvari. Kao što su probali ovaj kongres da urade, ali to nisu probali oni. Nego to im je nametnuto. BND, NATO, CIA. Nametnito je, znači, pare su im ponuđene. Kolike su bile pare u pitanju? Pričao sam pa vidite, velike cifre. Jeste, vidite sad, po mojim, oni su sad dobili za ovo 550.000 evra, a to je... Ko je dobio? Svi ukupno? Pa vidite, 550.000 evra je dobila jedna grupacija, na čelu sa Imerom Kajtazijom, ali tu su mnogo veće pare. Oni su trebali taj veliki kongres da naprave. Ovo je bilo kao osnivačka skupština pre taj veliki kongres. Znači, kao svetski kongres, pred osnivanje još većeg kongresa, da im je obećano 3 miliona evra. Da ja znam da pola nude švajcarski Albanci, a pola nudi nemačka nevladina organizacija. To ime kriju i od mene, nisu hteli da mi kažu, ali znam da je na sastanku u Belgiji i u Francuskoj, gde se događa taj sastanak, sad ne mogu vam tačno reći, tu je negde granica Belgije i Francuske, bilo je par organizacija, iz Slovenije, iz Nemačke. Na tom sastanku je bio jedan Albanac sa još dva telohranitelja, gde je došlo do svađe. Naši Romi su već počeli da se svađaju. Počeli su da se svađaju sa Imerom Kajtazijem, da ko je taj čovek, šta on traži sa dva telohranitelja. Znači je bio tamo sa dva telohranitelja, za tog Albanca. Šta on traži? Oni su tu nešto malo prećutali, nešto su mi rekli, da je njima odmah bilo prećeno da bolje da ućute. Znači, bolje da ućute. Inače. Sad, šta bi se desilo, ne znam, ali verovatno, pretili su im, znači. I to je dokaz jedan veliki, da oni jednostavno hoće da udare na Srbiju. I hoće da udare na nas. Ali uz pomoć tih Roma koji su u dijaspori i koji su islamske veroispovesti. Znači,
guraju nas brat na brata među, nama, među nas Romi. Jer oni znaju da mi nikada Romi i Srbije nećemo dati na svoju državu i uvijek ćemo biti u svoju državu. I tu je jedan osnovan problem. Znači, oni su pristali sebe i svoju dušu da prodaju za novac. Malo pre Dejan postavio pitanje kako Srbija može da pomogne Romima. Ja postavim pitanje kako Romi mogu da pomognu Srbiji, a Srbi sad da pomognu Romima u tom slučaju, onda vi u nekom trenutku nama da se odružite. To je Srbija. Vidite, ja mislim da smo mi dokazali svoju lojalnost Srbiji tokom svih ovih godina. Tokom svih ratova mi smo uvijek bili uz Srbiju. Ne protiv Srbije, nego uz tako. Srbiju. Samo ti kažem, moj omiljeni lik se zove Ahmed Ahmedović Ademović iz Leskovca. Da, trubač. Vojni trubač, tokom Kumanovske bitke 24. oktobra, kada je rođena tvoja majka, 1912. godine, otišao je... Ono radio vezu, čuti. Otišao je kao trubač u neprijateljsku pozadinu, kod Turaka, i zasvirao povlačenje. A onda se vratio na srpski položaj i zasvirao juriš. I dobio bitku. Naravno, nagrađen je Karđorđevom zvezdom i bio je heroj. Ali pazi, to je genijalnost. Pa bilo i 99. isto. Čekaj bre, čuti bre. Srbi na Ciganskom da ne bi mogli živjeti. Jeste, tako je bilo. Mnogi naši Romi su ratovali. Govori se pre nego da ja učiš. Upadaš u reč, sedaš mi zašto misu. Mnogi su naši Romi na Košarama ratovali i onda je, naravno, jedan pukovnik rekao ovim našim Romima, kaže, razgovarajte na romskom, da nas ne čuju ove službe, te NATO koje su bile na njihovoj strani, na albanskoj strani. I onda su ovi razgovarali naši Romi na romskom jeziku, ali onako šifrovano su razgovarali i onda, naravno, nisu mogli ovi nikako da uđu u šta su ovi rekli. Kompjuter, ne može to da reći. To ni kompjuter. Pošto romski jezik ne postoji zvanično. Znači, zvanično ne postoji. A to je zanimljivo, ja kad sam bio u Nišu i sad bio tu neki i pričao na cigansku i pojavio se neka ciganka druga. I njih dvoje se ne razumiju. I kao, pa kako se ne razumete? Kao, pa ono je od rumunskih cigana, ono je od Niški. Šta je tu fora s tim jezicima po ukrugu pa 200 km? Sad ću ti ispričati. Znaš kako je? Rumunski Romi, oni u stvari ne znaju romski jezik. Oni više razgovaraju rumunski, a, znaš, redovno rumunski govore. A ovi niški Romi, oni govore pravi, tečni romski jezik. Znači, stvarno nas ima jako mnogo vrsta ima među nama Roma. A francuski Romi? Francuski Romi, pa to su Gitanesi. Stvari, to su španski Romi. Oni su Gitano, ovi su Gitanesi. Imamo i francuske Rome, imamo i španske Rome, imamo svakake Rome. Imamo i, naravno, Sinte koji su u Nemačkoj, koji su brojni i koji su stvarno moćni ljudi. Postali su, znači, moćni u Evropi i oni se dosta pitaju, ali... Što se ne povežete sa njima? Pa ja sam polusint. Ajde, pričaj mi malo. Ja sam polusint. Moj otac je polumađarski, polusint, Rom. To su Sinti? Da. A objasni ko su Sinti, da je Sinti jedan narod iz Indije koji je krenuo, tako beš? Da, oni su iz Indije krenuli, oni su živjeli tamo kod reke Sint. U Indiji? Da, ti Sinti. I tu je, znači, sa druge strane su živjeli Romi, ali ja to nekako ne priznajem zato što znam da smo mi bili malo izmišljani. Sinti su bili onako uvek, hteli su da budu veća kasta među Romima. I ja sam polu Sint, polu s očeve strane, polu mađarski Rom, polu Sint, sa majčine strane sam... Naši mađarski jezik. Da, govorim mađarski, imam mađarsko državljanstvo, govorim perfektno mađarski. Sve tri žene su mi Mađarice bile i još su, naravno, Mađarice. S njima imam iz tri braka, tri ćerke. Sad mi je četvrto dete sa ovom trećom ženom. Četvrto dete mi je na putu, u septembru očekujemo prinovu. Tako da, hvala vam. Ali inače, kažem, ja sam Sint. Znači, ali si mi... šta želite da znate o Sintima? Nemački Sinti su vrlo jaki. Da. Zašto se vi ne povežete sa Sintima nemačkim i da postanete mnogo jači? E, pa sad vidite. Napravite Romsku akademiju nauka na nivou Evropske unije. Da, to nije loša zamisao, ali ja ne priznajem Sinte, iako sam ja polusint, ja priznajem samo Rome. Ja sam među romskim... Sa Sinti ne žele da komuniciraju sa Romem? Ne, žele. Mi smo svi zajedno. Ali oni i dalje stoje na tome da se oni pozivaju da su oni Sinti i ja sam nekako protiv toga. Ja sam nekako protiv toga. Ajde da preskočimo tu prepreku Sinti. Ako bi Romi napravili romsku... Cigansko ili kako god hoćete, Evropsku akademiju nauka,
i da se svi Romi iz Francuske, Španije, Engleske, Nemačke, Poljske ujedine i da daju za tu Akademiju nauka svoje najpametnije ljude, vi ćete postati vrlo bitan faktor Evropskoj uniji. Pa složio bi se sa tim, jer pošto imamo sad stvarno dosta Roma intelektualaca... Ako su Šiptari mogli da naprave Akademiju nauka na Kosovu, možete vi u celoj Evropi sigurno ima hiljadu prepametnih Roma... Pa vidite, oni su napravili... Da tu akademiju. Pa oni su napravili tu akademiju, ali ja sumnjam da kakva je ta njihova akademija. Ne pričamo o njima, oni su... svako ima akademiju kako zaslužuje. Srbi imamo najgoru akademiju nauka koja je antisrpska. Nego kad bi vi napravili pro-romsku akademiju nauka za Evropsku uniju, onda bi mogli da se izborite u okviru Evropske unije, pa i u Srbije, da Romi dobiju status koji zaslužuju. Pa vidite, mi smo... A konto genocida koji se dogodio nad vama? Pa mi smo to hteli da pokušamo više puta, ali nažalost, jako brzo dolazi do... U našoj zajednici dolazi do... Ja znam više, ovaj zna više i dolazi do nesloge među nama. I onda dolazi do nepotrebne svađe. Pokušavali smo mi to već više puta, da neka kulturna dobra uradimo za Rome, ali nije uspevalo. Nije uspevalo, jako brzo dolazi do svađe upravo ta nesloga koja je među nama i ta naša verska podela, znate, svako za svoju religiju. Što se zove, ako govorite istim jezikom, nema veze koja je religija, treba da imate gramatiku na romskom jeziku. Treba da se uči u osnovnoj školi gde je veća koncentracija Roma, da. Romski jezik. Da. U okviru tog romskog jezika treba da se uče mnogo druge stvari koje treba da se uče. Znači, treba da se uči, da se učite zajedništvo, da se učite potpomaganje. Verujte mi, ja sam radio toliko na tome da budemo svi zajedno i da ne bude te podele. Ali jednostavno, ja, moram da kažem da nekada ja, kao predsjednik organizacije Romska čast, sumnjam u to da će ikada doći do tog jedinstva među nama. Znači, ne može da dođe do jedinstva celog naroda. Ni među svega ne postoje jedinstva, ali treba da definišete vas, recimo, desetora iz cele Evrope, da se sastanete, 12 apostola. 12 apostola Roma, da se sastanete na nekoj, recimo, Budimpešti, da napravite plan šta uraditi u 21. i 22. veku da Romi izađu iz začaranog kruga siromaštva ili bogatstva, jer problem je oni koji imaju mnogo para, oni se razbacuju. A mesto da te pare se investiraju u nešto što je korisno za sve. Pokušajte da okupite, najvažnija stvar je definisati 12 koji vrede i koji se neće svađati između sebe, jer mudri ljudi se ne takmiče između sebe koji je mudri. To se samo inteligentni i pameti nadmudruju. A mudri, znaju da su mudri i ne svađaju se. Svako je mudar za svoju oblast. Jel možete da nabrojite 12, ne možeš da te sada kažeš tako? Mogu da nabrojim 120. Ne, 12 onih koji su na evropskom nivou. Koji su na evropskom nivou. Pa mogu, vidite, ima ih mnogo. E sad, ne znam tačno šta je čija tačna struka. No nije važno, nego kao imamo... imena da se povežete, da nabavimo brojeve telefona, da se organizuje to. Pa vidite, to je najmanji problem. To je najmanji problem. Mi stvarno imamo mnogo ljudi koji su mudri i pametni. Znači, stvarno imamo mnogo. Ali nikako jednostavno ta podela naša i ta ko će voditi u stvari sve to, zbog toga ne može da dođe do izražaja sve to. Koja je formula za to? Ja kad sam skupno pokušao da napravim Srpski komitet 300, problem je bio zato što su pametni mi oko 50 godina i još mi pali još 15 godina do penzije. Treba skupljati i onaj koji skuplja kaže ja skupljam pametnije od sebe. Jer kad kažeš da skupljate pametnije od sebe, onda automatski sebe kažeš ja sam tehničko lice, ti si pametniji od mene. U stvari, niko nije pametniji za sve. Neko je pametniji za jednu oblast, drugi je pametniji za drugu oblast. Ali taj koji okuplja treba da glumi čoveka koji je tehničko lice i skuplja pametnije od sebe. Onda se problem ega, oni koji se skupljaju, amortizuje. Ja to znam, ali jednostavno kod nas bi svako da bude poglavar, kod nas bi svako da bude glavni. I jednostavno ta borba u meni iz dana u dan je sve manje. Nemam više toliko energije koliko sam imao kad sam krenuo sve ovo i koliko sam verovao u svoj narod, iskreno ponestaje mi energije. Ja znam da nešto moramo uraditi za buduće generacije. Ne možemo da uradimo dva koraka napred pa tri koraka nazad, što se stalno dešava. Da uradimo dva koraka napred, tri nazad. Jednostavno, nešto se mora uraditi, nešto se mora promeniti. Ali, kažem,
ja sam se dosta nervirao u vezi ovoga svega i ovog kongresa i teško mi je palo, posebno kad su mi dirali decu, to mi je bilo onako buljka. Rešili ste što ste na društvene mreže ostavili slike svoje dece? Ne, ja nisam stavio na romskoj časti, ja sam stavio na mom privatnom profilu. Ne, nigde. Znate. I oni skidaju, mislim, to je toliko... Podlo. To je toliko podlo, to je toliko zlo. Sada ja nečije sliku nečijeg, od nekog političara, od njegovog deteta ili od nekog koji ima organizaciju koja meni ne odgovara da skinem, to me onako slomilo iznutra. A znam da je to uradio upravo moj narod za koji se ja borim i za koji bi dao život sutra. I to me slomilo onako, iskreno. Da bi pronašli najbolje Rome na svetu, morate da imate najbolje naočare na svetu koje se zovu Hiperlight Cepterove naočare, koje poboljšavaju vid, sprečavaju kataraktu, čuvaju žutu mrlju i poboljšavaju raspoloženje. Stavite ove naočare na svoje lepo lice, pogledajte Rome tamo i kažete im poruku Romima. U kameru recite poruku Romima, šta moraju Romi da urade da bi opstali, da se ne bi ponovio genocid nad Romima. Pa mislim, ovo je poruka za sve Rome sveta. Mislim da trebamo više da se međusobno poštujemo, cenimo, da se ne delimo religijski. Mi smo ipak svi Romi i mislim da ne trebamo da se mešamo u nešto što se dešavalo u prošlosti, kao što su bili ti građanski ratovi u ex-JU, jer to će nas samo dovesti do podele. Mislim da ti ratovi nisu naša stvar, jeste da su neki od nas učestvovali u tome, ali mislim da mi ne treba da se bavimo sa tim u budućnosti, nego trebamo više da se bavimo sa tim kako bi izašli. Kako bi izašli iz začaranog kruga i kako bi što više našu decu edukovali i izveli iz tog siromašnog kruga na pravi put. Ja bih hteo Srbima da kažem jednu važnu, važnu informaciju. Pamet se ne dobija gledanjem televizije. Pamet se dobija ako od 9. juna do 11. juna odete u Lagunine knjižare i kupujete knjige sa 40% popusta. Međutim, knjigama ima i mojih. Znači, od 9. do 11. juna u Laguninim i Delfi knjižarama je popust. Iskoristite priliku. Budite pametni.